veče i dobrodošli u ovo nedeljnu emisiju Nauka. U ovoj emisiji pričamo o školi 14. oktobar u Nišu. Ova škola ove godine proslava 50 godina postojanja i imamo dovoljno razloga da upravo o njoj pričamo u ovo nedeljnoj emisiji. Još jednom dobro veče i dobrodošli u Nauku. Gost ove nedelje Nauke je Miša Ljubenović, direktor škole 14. oktobar. Dobroveče, dobrodošli u Nauku. Dobroveče vama i dobroveče svim gledalcima. Na početku da kažemo, škola 14. oktobar ove godine obeležava 50 godina postojanja. Da. To je veliki i značajan jubilej. Na što ste pre svega vi kao direktor ponosni? To će vas sigurno pitati i moje kolege novinari kada budete proslavljali tih 50 godina postojanja. Ponosni smo na svako od tih 50 godina. Znam da u Srbiji postoje škole koje imaju mnogo dužu tradiciju i 200 godina, ali kada ja reč o školama za decu sa poteškoćama u razvoju, mislim da je ovo sasvim solidna brojka. Mi smo za tih 50 godina uspjeli da odškolujemo, obrazujemo, profesionalno osposobimo više od 1000 učenika. Neko će reći da za 50 godina to i nikad nije neka tako velika brojka, ali ako imate u vidu to da su odeljenja u školama ovog tipa manja iz razumljivih razloga, onda je to svakako uspeh. A to znači veliko investiranje u svako dete. I to je u stvari naš najveći rezultat. Reč je o školi koja je i za decu koja pohađaju osnovno to obrazovanje i srednje, znači ona je i za osnovno i za srednje obrazovanje. I predškolsko. I predškolsko. Sva tri nivoa. Tako je. I u pitanju su učenici koji imaju neke smetnje u razvoju. Koliko je teško biti direktor škole koja ima, eto da kažem, i zaposlene različitih profila i decu koja iziskuju možda neki drugačiji način učenja nego svoji vršnjaci? O to bi najviše mogli da pričaju u članovi moje porodice. Da li je teško ili nije, jer me ne vidjaju u kući. Evo, često imam običaj da kažem, ako neko hoće da se sakrije od mene, neka dođe kući. Tamo me neće naći. Dakle, veliki deo vremena provodim tamo. 21 godinu već radite inače u toj školi. 21, tako je. Dakle, dovoljno dobro poznajem da nemam nikakve poteškoće što se tiče obavljanja ove funkcije. Nije mi to teško, nije mi ništa teško. Nikom nije ništa teško da radim u našoj školi, iskreno rečeno, zaista. Ponosan sam na to što sam direktor jedne takve škole. U Srbiji ih nema mnogo, 30-ak ovog tipa. Tako da, koliko uspešno obavljam posao, o tome će naravno drugi da sude. Dobro. Ono što je takođe interesantno jeste da je škola 14. oktobar škola koja često ima neke dešavanja i neke događaje. Mi stalno kao mediji dobijamo pozive od vas da dođemo da propratimo neke dešavanja. To su uglavnom neka takmičenja, neke aktivnosti u kojima učestvuju vaši učenici. Šta je onako vama nekako, ono što bi se najviše istakli recimo u prethodnom periodu, da je obeležilo, da kažem, prethodnu školsku godinu? Vrlo je dinamično kod nas. Dakle, kad dođete u našu školu, vidjet ćete se neprestano nešto dešava. To je ono što je vrlo bitno. Pretpostavljam da u delu građanstva još uvek postoje izvesne predrasude o tome i zablude, nejasnoće, kako se zapravo kod nas radi, kako su to deca, kako izgleda jedan radni dan. Mogu da vam kažem da izgleda kao u svakoj drugoj školi. I dovoljno da jednom, moramo da vas prekinem, dovoljno da jednom vidite jedno takvo takmičenje, jedan događaj koji vi organizujete i da shvatite da su to deca koja sasvim normalno se trude i rade u toj školi i mogu da obavljaju neke aktivnosti. Rade sve što radi ostala deca, samo to rade na svoj način. To je jedina razlika. A kad već počnemo da pričamo o toj dinamici, dakle, unutrašnji život je vrlo sadržan, vrlo bogat, raznovrstan. Da kažem gledalcima nešto što možda nisu znali, a to je da škole ovog tipa u osnovnom obrazovanju rade po istom planu i programu po kojem rade sve ostale škole redovne. Dakle, naši učenici, primjer, rade u drugom ciklusu obrazovanja od 5. do 8. razreda, imaju istoriju, geografiju, hemiju, biologiju, sve predmete koje imaju i drugi, samo što rade po IOP. Tu su sekcije, tu su neprestana takmičenja. Mi smo, recimo, bili domaćini u maju mesecu republičkog takmičenja u području rada mašinstva i obrada metala. Onda naši učenici, recimo, sarađujemo vrlo blisko sa
sportskim klubom Šampion, koji je namenjen prvenstveno osobama sa poteškoćama u razvoju, deci i mladima, formiran inače u našoj školi, nastavnik koji je sad u penziji, vodi taj klub, prethodno je radio kod nas, pa su naši učenici, primjer radi preko tog kluba, imali priliku da budu na takmičenjima u Grčkoj, u Portugaliji, u Belgiji, bili su na ovim olimpijadama za osobe s invaliditetom u Atini, pre dve godine u Los Angelesu, sa značajnim rezultatima, sa medaljama, recimo. U ostalim sekcijama takođe vrlo raznovrsne, osim te sportske, to su likovna, recitatorska, horska sekcija, novinarska, fotosekcija, sve što ima bilo koja druga škola, imamo i mi na svoj način, razume se. Ali predrasude, malo čas ste rekli, dalje postoje. Kako razbiti te predrasude, odnosno šta vi kao škola možete još da učinite da te predrasude se smanju, da ne postoje? Ova emisija upravo je u funkciji razbijanja tih predrasuda. Marketing koji radimo i na kome ćemo tek raditi, ne sa ciljem da mi, ne znam, reklamiramo sebe, nego da pokažemo javnosti šta zapravo znači biti učenik te škole i šta zapravo znači biti nastavnik te škole. To je istovetna uloga kao i na bilo kom drugom mestu, samo što zahteva, kad su nastavnici u pitanju, možda još veći stepen odgovornosti i verovatno mnogo više ulaganja. Kad već pomenuli smo te događaje, možda je prilika, ako mi dopustite, da najavim još jedan koji će se desiti u sredu. Dakle, škola je, radili smo u prethodnih nekoliko meseci rekonstrukciju kotlarnice koja nije bila baš u najboljem stanju. Naravno, to je priprema za grejnu sezonu koja nam je pred vratima. I sa oko 600.000 dinara su nas donirali fondacija Ana i Vlade Divac i Eurobanka. I tim povodom će 11. u subotu, u 11 časova, pardon, 27. septembra, biti jedna mala manifestacija, svečano uručenje te donacije, pa evo pozivam vas kao medijsku kuću, pozivam i građane da se priključe toj proslavi. Biće prijatno, biće i zanimljivo i da konačno vidimo šta smo to napravili i hoćemo li imati grejnu sezonu. Ja mislim da hoćemo i da tu neće biti problem. Zašto uopšte dovodim u pitanje to? Ne sada samo, nego i ranije su pisali mediji da je bilo problema, zbog toga i znam, da je bilo problema sa grejanjem u vašoj školi. Zbog čega su ti problemi nastali? Zbog čega oni tako dugo se, da kažem? Ne bih previše osvrtao na prošlost zato što nećemo ih izmeniti. Ajde da vidimo kako ćemo da funkcionišemo u budućnosti. Ne bih tražio krivca. Zato što znamo da finansijska situacija u gradu nije bila najpovoljnija prethodnih godina, da nije bilo dovoljno sredstava. Znam da ljudi vrlo često kažu da, vi ste prioritet, ali verujte da svaka škola veruje za sebe da je prioritet. Dakle, deca su deca. I u preambuli u UNESCO-voj dokumentaciji o Konvenciji prava dece stoji da je svako dete samo dete i ništa više od toga. Prema tome, teško je tu praviti prioritete. Mi moramo da dobijemo, a da drugi ne moraju da dobiju. Moraju da dobiju svi. A znamo da postoje ti problemi. Dobro, ali grejanje je stvar koja ne bi trebalo se dovoditi. Prošla godina je protekla u najboljem redu, recimo. Moram da pohvalim gradske strukture koje su obezbedile energente na vreme. Siguran sam da će se to desiti i sada i da neće biti potrebe da nazovete i da pitate imate li grejanje. Dakle, unapred vam kažem, bit će ga. Siguran sam. Nadam se da će biti tako. Ali ono što su bili lepi povodi za viđanja sa medijima, pre svega u prethodnim periodima, to su i neke izložbe koje su imali vaši učenici. Ja se sećam da je to bilo recimo i u ekonomskoj školi, odnosno trgovinskoj. Nisam sada sigurna sa kim se sarađivali. Tako je. I to su prilike bile da vaši učenici pokažu šta umeju da naprave, šta umeju, kako to sve zapravo lepo izgleda i koliko se oni trude da nešto naprave i to je upravo prilika da građani malo bolje se upoznaju sa njim. Da, vrlo blisko sarađujemo sa mnogim školama, između ostalog i sa trgovinskom školom gde smo u nekoliko navrata imali prodajnu izložbu. Oni su ponudili svoje usluge, a to su učenici koji se obučavaju za buduće trgovce. Mi smo sa svoje strane doneli proizvode iz naših radionica, tkačke, krojačke, metalske radionice i ono što su mališani naši u produženom boravku napravili. To ima vrlo kreativni, sve su to unikatni proizvodi, verujte. Vrlo inspirativni, vrlo kreativni i vrlo maštoviti.
što je takođe u funkciji slamanja tih predasuda i odaziv građanstva je bio zaista izuzetan, to moram da kažem. Finansijski efekat tu nije bitan. Bitno je to da su mnogi ljudi došli, da su mediji to propratili i da su ljudi videli da dete sa poteškoćama u razvoju o kakvoj god smetnji da pričamo, da li je to u pitanju cerebralna paraliza, je to u pitanju autizma i Downov sindrom, i itekako mogu kreativno da se izraze kroz, na taj način u tim proizvodima. I oni imaju priliku da se izraze kreativno u vašoj školi koja im nudi neke prostorije, ali tako, koje su specijalizovane na neki način, da kažem, za to, odnosno učionice neke u kojima oni mogu da rade, jel tako? Voleli bismo, naravno, te prostorije budu malo veće, da ih je malo više. I možda bude opremljenije. I opremljenije, tako je. I na tome sada ja kao direktor škole intenzivno radim, jer, nažalost, nedostaje nam mnogo toga od dokumentacije što se tiče samog objekta, građevinskog dela i što se tiče imovinsko-pravnog pitanja vlasništva nad zemljištem. Ali uz podršku grada verujem da ćemo to rešiti. I evo sad se upravo otvaraju mnoga vrata, finansijska vrata, tako kažem, iza kojih stoji novac, do koga možemo da dođemo, od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima do ovog poziva najnovije koji je u petak, čini mi se, objavljen. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je otvorilo konkurs za rekonstrukciju, dogradnju, izgradnju, opremanje itd. I verujem da ćemo uspeti do 1. novembra, kada je krajnji rok, da pripremimo neki projekat opremanja, jer oprema je ono što nam najviše nedostaje, u prvom redu asistivna tehnologija, što između ostalog podrazumeva i računare, ali nisu računari jedini deo asistivne tehnologije, ima tu što šta što nam je zaista potrebno. Jel mogu građani nekako da pomognu ili neke, recimo, kompanije koje će vas sada čuti i znaju da vam je neophodno? Kompanije u prvom redu, građani manje, više, imamo pojedinaca, nama se sad je, evo, obrukaću se, ne mogu, zatekli ste me da se setim imena i prezimena gospođe koja je kao građanin došla kod nas negde na proleće i pitala je li vama potrebno nešto od hrane i odeće, obuće. Ja sam rekao, naravno, da. Ima socijalna struktura u našoj školi, kad su učenici u pitanju, nije najpovoljnija, dosta siromašne dece. I ona je zaista sakupila impozantnu količinu odeće i obuće. I to je zaista izvanredan gest. Što se tiče računara, razume se, ukoliko neko ima tu volju, ima tu mogućnost, dobrodošao je. To nam stvarno znači. Koliko odeljenja ima i koliko učenika ima? Nismo to rekli na početku. Da, jedna lična karta škole je vrlo kratko. Dakle, predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Jedna je grupa u predškolskom. Očekujemo zapravo da dobijemo saglasnost za to, u toku je. To se obnavlja vrlo često. U osnovnoj školi ima trenutno 85 učenika u 15 odeljenja, uključujući i odeljenja kuće nastave. To je specifičnost naše škole. Dakle, držimo nastavu kod kuće onim učenicima koji iz objektivnih zdravstvenih razloga ne mogu da dođu u školu. Ima ih oko 20-ak. To podrazumeva i učenike koji se nalaze trenutno u takozvanoj maloj domskoj zajednici u okviru Doma za decu bez roditeljskog staranja Duško Radović, bivši štićenici Doma u Kulinama. I jedno posebno odeljenje koje sticajem okolnosti sada jeste odeljenje kuće nastave, ali ne mora biti, odeljenje za decu koja su slabovida i slepa. Ali zbog višestruke umetenosti oni se trenutno nalaze na kuće nastave. To je što se tiče osnovnog obrazovanja. U srednjem obrazovanju imamo 9 odeljenja i 65 učenika i oni se obrazuju u 3 područja rada i u nekoliko obrazovnih profila. To su elektrozavarivač, bravar, limar, autolimar, frizer, konfekcijski šivač i ručetkač. Dobro. Ali pričali smo učenicima, da malo pomenemo i nastavnike, odnosno one koji rade tamo. Koje su to sve, da kažem, profile ljudi koji rade, mislim, na zanimanja njihova, odnosno šta se... U ovom trenutku, da, u ovom trenutku 41 nastavnik drži nastavu, polovina od toga su diplomirani ili master defektolozi, a ova druga polovina jesu predmetni nastavnici, ali su svi ostručeni na Fakultetu za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju u Beogradu. Jedan semestar su tamo imali posebne obuke kako bi mogli da rade
uspešniji sa učenicima sa poteškoćama u razvoju. Tu je stručna služba koju čine psiholog škole, logoped i socijalni radnik. Zatim preventivno kolektivna služba koja uključuje nastavnika kolektivne gimnastike i medicinska služba koja se sastoji od dve medicinske sestre. I to je, da kažemo, u minimalnom obimu podrška razvoju deci. Jel nedostaje ovaj još zaposlenih? Pa, još ljudi koji će raditi sa svom tom decom? Naravno. Na još kvalitetniji način? Stručnog kadra nikad dosta. Ali, nažalost, mi u ovom trenutku imamo razna ograničenja u koje spada zabrana, trenutno uredba vlade, znate da postoji o zabrani zapošljavanja u javnim ustanovama. Znate, to je odluka o maksimalnom broju zaposlenih koji nas takođe ograničava. Primer radi, evo sada, da znate o čemu, sa čime se mi trenutno susrećemo. Jedna od poteškoća jeste da u školi, kao što rekao, ima 85 učenika u osnovnom obrazovanju. Ubedljiva većina njih, sigurno negde oko 80-85%, ima potrebu za podrškom logopeda. Nemoguće je da jedan stručni saradnik, jedan logoped u svom ranom vremenu pruži podršku svima njima. Znači, ne moramo da imate par dvoje, troje, minimalno. Mi, nažalost, imamo tu vrstu ograničenja da imamo samo jednog. To se može reći i za psihologa, to se može reći i za medicinske sestre. Dakle, u našu školu upisuju učenici sa sve izraženim poteškoćama. Znate da je već u procesu inkluzivnog obrazovanja došlo do izvesnog pomeranja, da učenici koji su imali blage smetnje se sada nalaze u redovnim školama, a da oni koji su imali izrazitije, ozbiljnije poteškoće, jesu sada kod nas, pa samim tim je i potrebna njima podrška negovateljica, odnosno medicinske sestre. Imamo jedan broj učenika koji, recimo, u kretanju koriste kolica, pa je onda za vreme odmora i tokom same nastave potrebno da ih neko odveze od učionice do trpezarije, da, recimo, dođu do toaleta i tako dalje. Dakle, sa stručnim kadrom postoji poteškoća u smislu manjka, ali postoji i jedna druga zanimljiva stvar, a to je da u ovom trenutku na tržištu rada, dakle, kod filijala Niš nacionalna služba za zapošljavanje, nemate nijednog defektologa, nijednog logopeda. To je vrlo interesantno i tu postoji jedna disproporcija, zato što se inicijalno obrazovanje, mislim na Fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju i još jedan takav sličan fakultet u Novom Sadu, nalaze, dakle, u Beogradu i u Novom Sadu. I taj severni deo zemlje je pokriven stručnjacima. Mi na jugu, da kažemo, od Stalaća i od Paraćina naniže, ako kažemo da je to deo koji gravitira ka Nišu, nemamo fakultet i imamo značajne poteškoće. Tu poteškoću nema samo naša škola, imaće je u dogledno vreme, ako nemaju u ovom trenutku, imaće je verovatno i druge škole ovog tipa. Dobro, ali tu moramo pre svega da apelujemo na nadležne, na one koji odlučuju o tome da malo povedu više računa o tome i da malo više sagledaju te probleme koje imate. Tako je, to je već stvar upisne politike u visokom obrazovanju i o tim disproporcijama bi moralo malo se povede računa. Ostaće jug zemlje zaista bez stručnjaka za rad sa decom sa poteškoćama u razvoju, što neće biti dobro. Dosta se priča poslednjih godina o inkluzivnom obrazovanju i o tome kako deca sa smetnjama u razvoju treba da pohađaju redovnu nastavu sa svojim vršnjacima u osnovnim školama i srednjim. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Jesmo li se uopšte pomerili tokom prethodnih godina negde korak napred ili stojimo u mestu ili samo pričamo o tome? Mnogo mi je drago što ste pomenuli ovu temu. Ovo je goruća tema. Obično se škole ovog tipa obeležavaju kao bastioni otpora inkluzivnom obrazovanju, što je potpuno netačno. Mi zapravo imamo određene zabrinutosti koje se odnose na kvalitet podrške koju deca sa poteškoćama u razvoju mogu i trebaju da dobiju u redovnim školama. Zabrinuti smo zapravo, ne sumnjamo mi u to da ti ljudi neće pružiti podršku, učitelji, predmeti, nastavnici i tako dalje. Ali, to ali je dosta krupno. A ono znači, jesu li svi oni dovoljno obučeni, imaju li svi oni dovoljno afiniteta, senzibiliteta, volje na kraju krajeva, ako baš tako hoćete, da u jednoj složenoj situaciji koja izgleda ovako, otprilike imate 26 ili 7 učenika u odjeljenju, imate jedno ili dvoje dece sa poteškoćama u razvoju, hoćete li imati dovoljno vremena, dovoljno snage, objektivno posmatrajući, čak i da imate i najbolju volju i da imate najbolje znanje, da njima pružite
ono što je njima neophodno. Svakako je da postoje deca. Postojele su i pre 20 i pre 30 godina koje su imali izvesnih poteškoća u razvoju, pa su bili uključeni u redovne škole i to nije nikome smetalo, ne smeta ni nama sada. I oni mogu da dobiju podršku koja je dovoljno kvalitetna, dovoljno uvremenjena. Međutim, kad je reč o višestrukim umetnostima i o određenim poteškoćama u razvoju, tu već dolazi do problema. Od same adaptacije učenika na odeljenje i obrnuto odeljenje na učenika, do onog tranzitornog perioda, da ga tako nazovemo, kada imate jednog učitelja koji može biti i veoma obučen, i veoma osetljiv, i veoma predusretljiv, kako god, za učenika sa poteškoćama u razvoju, ali kad dete iz četvrtog, iz prvog ciklusa obrazovanja pređe u drugi ciklus obrazovanja, kad uđe u peti razred, tamo ga čeka već 12 ili 13 nastavnika. Da li će svi moći da mu pruže ono što je njemu neophodno? Ovo što sam rekao, uopšte, ne bih voleo da bilo ko izvuče zaključak, da ja sada mislim da svi oni treba da dođu u našu školu. U školu Bubi, gde god. Ne volim da koristim izraz specijalna škola, mi zapravo smo specijalizowana škola, ništa više od toga. Po svim onim parametrima koje sam do sad nabrojao, već da mi želimo zaista da pružamo dodanu podršku. Ali, kako ćete vi sada, evo jedan podatak koji je važan za vas, za gledalce, pretpostavljam. U Nišu ima 50 i nekoliko škola, je tako, 33 osnovne i oko 20 srednjih škola. I mi smo radili 2010-2011. Godine anketu koja je obuhvatila bukvalno sve škole, sve odeljenske starešine, svu decu. To je bio uzorak od oko 17.500 učenika, dve ili tri škole nisu samo poslale i na tom uzorku smo ustanovili da je potreba za dodatnom podrškom u apsolutnim brojkama negde oko 2000 učenika. Ako projektujemo i nove škole koje se nisu odazvale, odnosno negde blizu 8%. Što znači, koliko je sad vama potrebno da ste vi recimo direktor ustanove, kakve god da je, kolika god da je, koliko ćete moći stručnjaka da odvojite da oni idu dodatnu podršku. U ovom trenutku mi imamo protokol o saradnji sa ustanovom Pčelica i pružamo dodatnu podršku deci u ustanovi Pčelica od 3,5 do 6,5 godina. Dakle, do završetka njihovog boravka tamo. Dakle, to je vrtić, imaju oni posebne grupe i predškolsko. Ali kako ćemo da pokrijemo ostale škole? Da vam ne pričamo o tome da nam se prethodnih dana javljaju direktori iz predškolskih ustanova iz okolnih opština. Javila se direktorka iz Merošine. Javili su se iz Leskovca čak. Dolaze roditelji iz drugih škola koje ne pripadaju gradu Nišu. Traže dodatnu podršku. To znači da je ovom gradu potrebna zapravo jedna reprezentativna ustanova, tačnije resursni centar, koji će biti dovoljno kadrovski opremljen da može da odgovori ovom izuzetno zahtevnom i izuzetno obimnom poslu. Imate defektologa koji je održao danas svoju nastavu. Nije jednostavno održati 4 ili 5 časova. Zaista. Mnogi kažu, pa dobro, imate 5 učenika u odeljenju. Da, ali u tom odeljenju jedan učenik je sa autizmom, recimo drugi sa Down sindromom, treći ima sa ne znam kakvim se smetnjama. Vrlo jedna heterogena grupa i vi morate da se posvetite svakom veoma zahtevno i veoma naporno i veoma odgovorno na kraju krajeva. Vi posle 4 ili 5 održanih časova morate dete da položite dodatnu podršku, dakle nastavljate da radite. I u jednom trenutku zaočekivati je da dođe do sindroma izgaranja, dakle kad ljudi kažu ne mogu više zaista. Jer je to stvarno previše naporno. Dakle, dovodimo postojeći kadar u školi dovodimo do granica, do granice izdržljivosti, zaista. Svi su oni vrlo voljni i svi oni vrlo žele da učestvuju u tome. Ne pričamo da mi imamo, da pružamo dodatnu podršku i u okviru same škole. Zaboravio sam da kažem, klinika zaštite mentalnog zdravlja, odnosno dom zdravlja, upućuje učenike na dodatnu podršku, odnosno to su uglavnom deca mlađeg uzrasta, pre predškolskog. I kad vi imate sve to, onda se pitate kako mi možemo da zadovoljimo sve potrebe sa ovim kadrom, ovim kadrovskim uslovima koje sam sada napomenuo. Kako će 20 defektologa kod nas ili u školi Bubanj da pokrije čitav grad? Pa da se utrostručimo, nećemo moći. Nešto mora da se uradi. I upravo se ovih dana radi jedno istraživanje po
tako da kažem, naručbini Ministarstva prosvete, Centar za obrazovne politike je odabrao jedan uzorak u koji smo ušli i mi kao škola i pretprošle nedelje su njihovi istraživači bili, imali su razgovore sa našim pružalcima dodatne podrške, defektolozima, sa roditeljima iz nastavnicima, odnosno vaspitačima iz ustanova u kojima su deca koje pružamo dodatnu podršku i sa roditeljima, odnosno starateljima dece kojima pružamo podršku. I sad očekujemo da dobijemo neku analizu, da vidimo šta oni kažu i kakav će modalitet dodatne podrške biti izabran u Srbiji. Jer po tom pitanju krajnje je vreme da se nešto uradi. Roditelji se stalno javljaju, potrebe postoje, a mogućnosti su vrlo skromne. Ne u smislu znanja, u smislu opremljenosti, naravno, uvijek tu nešto može da se uradi još, nego u smislu prosto kapaciteta broja, da tako kažem, krajnje vulgarno, broja. Vi ste, nema još godinu dana kako ste direktor ove škole. Šta je vaš cilj? Šta je vaš cilj za naredni period? Znamo kakve su mogućnosti, znamo sa kojim se problemima suočavate, pričamo sve vreme sada o tome. Šta će vam biti cilj i čime ćete biti zadovoljni kada, recimo, se završi kada god vaš mandat? Na što ćete biti ponosni da ste vi uradili za vašu školu? Pa evo ovako, sad ću vrlo ukratko. Strateški cilj, ključni strateški cilj, naravno, jeste unapređivanje kvaliteta rada ustanove. A onda imamo, ja sam otprilike to tako zamislio, nekoliko podciljeva. Prvi i jedan od najvažnijih jeste unapređivanje, odnosno poboljšanje kvaliteta nastave. Drugi jeste poboljšanje u funkciji tog cilja, svi su oni naravno međusobno povezani, jeste poboljšanje profesionalnih kompetencija nastavnika i stručnih saradnika. Treći je podizanje nivoa bezbednosti učenika na najviši mogući nivo. Kako ćete to učiti? Reći ću vam to. I posljednji jeste upravo ovo što sam pominjao, sređivanje prostora, dakle, unapređivanje uslova rada, prostorno-tehničkih. Kad je u pitanju prvi cilj, unapređivanje kvaliteta nastave, odnosno obrazovno-vaspitnog procesa i poboljšanje profesionalnih kompetencija nastavnika, već je urađeno nešto što je veoma, veoma bitno. Mi smo jedna od tri niške škole i jedna od 30 u Srbiji i jedna od tri ovoga tipa u Srbiji, koja je dobila konkurs, koja je dobila sredstva na konkursu Erasmus Plus u okviru fondacije Tempus od Evropske komisije za stručnu obuku nastavnika u inostranstvu. Jedna grupa nastavnika naših je već bila u Palermu na Siciliji tokom leta, druga grupa je bila na Kipru, treća grupa treba da na proleće ide ponovo na Kipar i jedna grupa treba da ide u Španiju gde je seminar koji se odnosi na školski menadžment. Ove dve grupe se obučavaju za posebne metode i tehnike rada sa učenicima koji imaju poteškoće u učenju. To su osnovne veštine čitanja, pisanja, računanja, a druga za autizam. I to već nešto puno znači. Za pohvalu je, evo, mogu to da istaknem, da smo od svih škola u Srbiji dobili najviše sredstava, 24.000 evra za tako nešto i to, morate priznati, nije mala suma kad je u pitanju stručnog usavršavanja. Što se tiče objekta, to sam malo pre već pomenuo, a kad je reč o bezbednosti, osim onog tima koji po zakonu sve škole moraju da imaju, to je tim za zaštitu učenika od nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, mi smo formirali, ja sam zapravo već po nekoliko dana nakon stupanja na dužnost formirao poseban tim koji se zove tim za unapređivanje bezbednosti učenika u školi. Misli se naravno na fizičku bezbednost učenika u objektu i u dvorištu. I onda smo krenuli da identifikujemo sve potencijalne rizike, izvore, opasnosti i da ih eliminišemo jednog po jednog. Recimo, kad uđete u naše dvorište, ne biste primetili da postoji bilo kakav rizik, ali mi smo ipak pronašli 15. Nisu oni tako bitni, bitni jesu, pardon, nisu oni tako vidljivi, toliko strašni, ali je dovoljno da imate šahtu koja nije obezbeđena. Dakle, morate na banalan primjer, morate da imate na poklopcu katanac ili nešto drugo, jer iza tog poklopca je jama od možda 2 metra. I tako smo mi uspjeli da eliminišemo 15 samo u tom delu objekta
dvorišta, a onda idemo na objekat, idemo na dvorište iza škole i hoćemo da situacija bude potpuno čista, da ne bude nikakvih sumnji, da ja znam da se nijedan učenik neće popeti na gelender pošto nam je on od drveta i pošto je premazan lakom i gladak je, da se neće spuštati niz gelender, nego da moramo da, opet jedan banalan primjer, napravimo prepreku koja je estetski prihvatljiva, a ima i tu funkciju zaštite bezbednosti učenika. Evo ovako, za kraj da vas pitam još i pričali smo o zaposlenima, o učenicima. Kakve komentare dobijate od roditelja? Odnosno, da li sarađujete, da kažem, blisko sa njima i da li čujete, recimo, i neke pohvale, neke kritike od njih? Meni kao direktoru su mnogo važnije primjedbe, sugestije i kritike. Pohvale gode, razume se. Ali pohvale nas neće dovesti do boljeg stanja, nego ono što roditelji svojim očima posmatraju školu, znaju šta je njihovoj deci potrebno. Ja se sada trudim, naravno, kratak je to period od nekoliko meseci, nije to izgovor, razume se, možeš da se tako i protumači kako god želi. Sve osluškujem ono što govore roditelji. Napravio sam za ovu školsku godinu poseban akcioni plan za uspostavljanje partnerskog odnosa sa ustanovom u gradu, ustanovom Čerica i sa roditeljima. To su nam tri ključna partnera sa kojima želimo da postojeći odnos saradnje, koji je ponekad jednosmeren, moram to da priznam, naročito kod sustavne u gradu i vrlo incidentan, da tako kažemo, zavisi od slučaja do slučaja. Kad se pojavi neki problem, onda se mi okupljamo zajedno, to ne treba tako da bude, već moramo da jedni drugima u jednoj recipročnosti, u uzajamnosti, nudimo te sadržaje razmene. To isto važi i za roditelje. Moja namera i tima našeg u školi da formiramo, pošto pri školi već imamo udruženje roditelja za dečiji osmeh, koje vrlo lepo radi, da formiramo i klub roditelja i želimo da uključimo roditelje u školski život, gde god je to moguće. Mi ćemo sada imati priliku da vidimo, imat ćete zapravo priliku da vidite na ovoj maloj svečanosti u sredu, jedan inkluzivni hor u koji će biti osim učenika uključeni i roditelji, primjer radi. Ako naši roditelji žele da se uče tkanju, učit će tkanje. Ako žele da se rekreiraju u fiskulturnoj sali, pružit ćemo im tu mogućnost. Naše prostorne mogućnosti, kažem, u ovom trenutku nisu najbolje. Trudimo se da to, rekao sam već, promenimo. Tako da oni budu deo školskog života u punom smislu. Jer jedan broj roditelja boravi tokom nastave u školi. Dovode decu, čekaju ih i vraćaju ih kući. Dobro, težak posao je pred vama. Čeka vas težak posao i obiman. Sadržajem, bogat, tako bih rekao. Da ispunite sve te ciljeve. Ja se nadam da ćete ih ispuniti. Ako ne u potpunosti, onda makar da ćete izaći, da ćete moći zadovoljno da kažete da ste promenili nešto na bolje od svih tih problema koje imate. I ja se pre svega nadam da će vam nadležni izaći više u susret u narednom periodu, da će se oni malo više zainteresovati za te probleme koje imate. E pa kao što bi narod rekao, ovo sve što ste rekli iz vaših usta u Božje uši. Hvala vam na gostovanju. Nadam se da će biti zaista tako. Hvala vam na pozivu. Sve najbolje. Takođe. Hvala što ste bili uz ovu nedeljnu emisiju Nauka. Do sledećeg viđenja. Prijatno.